A dodela Oskara nije prošla bez naših ljudi. Naš gost ovog jutra, Igor Jovanović. On je član ekipe koja je nagrađena Oskarom za vizualne efekte u ostvarenju The Jungle Book. Igor živi i radi u Londonu, trenutno u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. I hvala što si naš gost, što si došao. To je sasvim slučajno se desilo da dodela Oskara s jedne strane sveta, a ti ovde u Beogradu. Jeste, slučajno se potrefilo da sam u Beogradu na odmoru i to je to. Dobro, evo ovako, ajde sad da na početku prosto objasnimo koliko je vas radilo u timu, to čitava kompanija za film. Jeste, ja mislim da je bilo nekde oko 800 ljudi u mojoj kompaniji. I to je sve u Londonu. Ceo film smo radili u Londonu i jedan deo malo u Indiji. I puno vođa sa svojim članovima timova, svako određen, svako za svoj deo posla. E sad ovako, ti si bio čovek koji je bio zadužen sa svojim članovima tima za efekte vode, kretanje vode. Ovo je voda, to je jedan od mojih kadrova, tačno. Ja vodim jedan tim ljudi tamo i mi smo zaduženi za ponašanje svega što spada u definiciju prirodnih fenomena. A to su voda, vatra, dimovi, sva takva dešavanja u prirodi. To mi treba da rekreiramo s pomoći kompjutera. Odnosno da napraviš da bude potpuno neprimetno. Da potpuno bude fotorealno. Vizualni efekti, kažemo vizualni efekti, šta je to u suštini? Vizualni efekti, to je nekada bilo samo ono što se ne može snimiti. Međutim, vremenom, oni su naši put i uspevaju i oni se koriste u svrhu kada nešto treba da se uradi mnogo jeftinije. Kada je mnogo jeftinije uraditi uz pomoć vizualnih efekata nego snimiti. A malo tada nekad i nemoguće snimiti, jel da? Pa, tada se sigurno koriste vizualni efekt. Koliko vremena je neophodno u proseku, ajde da kažemo, naravno sve zavisi od filma do filma, samo za jedan tvoj kadar? Sve to zavisi, ali u proseku od prilike 3 do 4 nedelje. Za samo jedan kadar? Za samo jedan kadar, da. Nekad to bude i manje, ali nekad može da bude i 3 meseca. E, koliko si najduže radio kadar za film? Ja mislim da je to bilo 3 meseca. 3 meseca, da. Au, samo jedan. To samo moj deo posla. Sad tu ima još ljudi koji rade na tom kadru, drugi departmenti, druga odeljenja. Jel može uopšte ukratko u par rečenica lajcima ili ljudima nama koji nedovoljno jednostavno poznajemo taj deo posla, da se opiše kako teče taj posao, kako je proces stvaranja tog jednog kadra. Mislim, ovo su neverovatni snimci za to. To je jedan od naših kadrova, mog tima ljudi. Konkretno na ovom filmu, to je sve kreirano bez snimanja živih glumaca. Jedini živi glumac, jedan jedini je bio Neil Setti. Dečko mogli. Sve ostalo što se vidi u filmu, to je sve, apsolutno sve napravljeno uz pomoć kompjutera i sve naravno trebalo da bude napravljeno da bude što je fotorealnije. Kao da je snimano usred džungle. A izgleda neprimetno. To je na gledalcima do prosude. To je bio naš cilj. Sada, kad je počelo snimanje i kad se krene u predprodukciju, onda se ide na razne lokacije i onda se snimaju. Snimaju se reference, što se kasnije koristi kao nešto čemu mi stremimo i što koristimo dalje kao ono kako treba da izgleda naš finalni proizvod. E onda se dolazi u studio, kod nas u kompaniju, i onda mi tu uz pomoć kompjutera kreiramo sve to. Koliko je dugotrajan, odnosno koliko je, ajde da kažemo, težak posao? Je li to nešto što zahteva izuzetno puno snage, naprezanja, razmišljanja? Ili je to kod vas malo drugačije da se kao kod izrade igrica koristi dosta vremena na zabavu? Pa ima jednog i drugog. Dosta je stresno i zahteva dosta vremena. Prijatno je raditi zato što je nagrada na kraju vrlo lepa. Ali dosta je stresno i zahteva dosta razmišljenja. Da, pošto gledamo malo i kadrove sa dodele Oscara, evo, ovo su nominacije pred dodelu. Da li... Da, to čujemo u pozadini. Da li ste uopšte sanjali da ćete dobiti Oscar ili pretpostavljali? Jer opet, ovo što ste vi uradili sa knjigom o džungli je nešto posebno specifično. Drugačije. Jeste. Ovo je jedan prvi film koji je na neki način izbrisao granicu između animiranog i igranog filma. Jer je sve rađeno uz pomoć kompjutera, a trebalo da izgleda kao fotorealno, kao igrani film. Dakle, zato su se neki način nadali i
onako malim delom očekivali da će da dođe do toga. Da. Ti se ubrzo i vraćaš u London, na svoje radno mesto i nastavljate verovatno neki novi projekat. Film, novi projekat. Znači. Da. Igore, hvala najlepše što si bio naš gost ovog jutra. Čestitke. Ovo je veliki uspeh. Ti si skroman, nećeš da pričaš o tome, nećeš puno da se hvališ, ali ja sam čula da je i vaš glavni direktor bio tebi posebno zahvala. Je li tako? Jest. Pred sam odlazak u LA. Jest. Hvala najlepše što si bio naš gost ovoga jutra.